Dobro večer, Dunja. Dobro večer. Predivno izgledaš kao i uvek, moramo da te pohvalimo. Hvala. Reci nam, izbacuješ proizvode u novoj svojoj kolekciji i vidimo da se rasprodaju brzinom svetlosti. Hoće nam ispričaš nešto više o tome i šta planiraš nakon toga? Ovih godinu i po dana smo nekako testirali tržište i ljude koji su naši kupci i bukvalno smo onako izbacimo proizvode, vidimo kako će odreagovati, da li im se dopada i tako dalje. Tako da nekako se to sve sada iskristalisalo i ja se nadam da ćemo u narednoj godini onako tačno gađati tamo gde treba. Ja sam preponosna na to što za tako kratko vreme je brend doživio takav uspeh. Naravno, to nije slučajno i razlog je taj što sam ja 10 godina gradila poverenje na svojoj platformi i to je najveća razlika u odnosu na to da sam počela totalno od nule. Brend je nešto što me sve više ispunjava i čemu sve više poklanjam vremena, tako da sam presrećna i prezadovoljna da taj brend nalazi put do ljudi i nekako uspevamo da energiju koju poklanjamo tim proizvodima, da totalno ta energija dopre do ljudi kada otvaraju proizvode, da osete baš ono što smo mi želeli. Kažeš i sama da si išla korak po korak, koliko je to zapravo bilo teško, jesi li u nekom trenutku onako pomislila zašto ja ne mogu da preskočim neki stepenik i onako da kao neke tvoje kolege i neki ljudi da se komentiraju kako se radeš? Nekada sam mislila da je super preskočiti par koraka, a onda te život nauči da s vremenom shvatiš da je vrlo dobro da prođeš svaki korak i nekada je dobro da se i vratiš korak dva unazad pa da ponoviš čisto da utvrdiš gradivo. Tako da baš volim svoj put u smislu života, u smislu posla, u smislu svega, jer je moj jedinstven i iako je na momente bio dosta težak, nekako je moj i doneo mi je mnogo iskustva, staloženosti i ne bih ja bila to što jesam. Sad je nedavno bila proslava 10 godina I'm Fashion Babe-a, odnosno moment od kad sam počela se bavim influencom i baš sam to i rekla, nekako svi ljudi koji su se našli na tom putu su ljudi kojima sam ja zahvalna zato što bez njih ne bih bila tu i ne bih bila ta osoba. A jesi li svesna koliki zapravo uticaj imaš na mlade i koliko sve što ti plasiraš i o čemu ti govoriš, koliko utiče na njih? S jedne strane jesam i to je velika odgovornost, s druge strane se i trudim da budem prirodna. Smatram da sam devojka koja je dobro vaspitana i da ne treba previše da razmišljam. Svi mi pravimo greške u privatnom životu ili to jest online ili offline i to je sasvim normalno, ali smatram da imam neke prave vrednosti u životu, tako da se trudim da me to ne optereti, ali sam i tekako svesna toga da me prate mlade devojke i ne želim da pričam o nekim stvarima koje mogu njima da naruše samopouzdanje ili da ih odvedu na neki manje dobar put. A kako gledaš na ovu situaciju koja se sada dešava u medijima, što je, mislim, nasilje nad ženama je uvijek bilo, nekako u poslednje vreme samo čitamo muž je ubio ženu ili neko pretukao neku devojku, kako ti gledaš na sve to i da li je pametno uopšte objavljivati takve sadržaje na društvenim mrežama ili šta raditi u tim momentima? Iskreno, nisam ni ja pametna. Meni se desilo da sa ovom poslednjom situacijom totalno sam bila offline i nisam ispratila. Kada sam shvatila šta se desilo, već je to sve bilo skinuto i nisam pogledala sadržaj. Vrlo je nelagodno da izražavaš svoje mišljenje na temu. Ja ne volim da kažem svoje mišljenje za nešto za što nisam 100% sigurna i gde nisam sve apsolutno istražila. I to je mnogo nezgodno iz moje perspektive i iz perspektive javnih ličnosti generalno. Ogroman je pritisak da se nešto šeruje, da se nešto kaže, a vrlo je nezgodno jer možda nećeš reći pravu stvar i tu je negde ključ. I ja bih rekla da možda bolje da u nekim momentima da se svi fokusiramo na to da uradimo neku konkretnu stvar koja će možda biti i offline, nego da smo svi jako glasni online, a offline kad nas neko pita za pomoć, ne uskočimo ili mislimo da to nije baš tako. Tako da, vrlo škakljiva tema. Ja sam neko ko je odrastao pored jake bake, majke, tetke i vrlo me to sve pogađa kao ženu. Ali prosto, volela bih da imam moć da uradim mnogo više nego što zapravo.
kada pročitaš ili pogledaš neki takav sadržaj, da li onako, da li i tebe strah za prvenstveno sebe, onda za, i rekao si sama da si odrastala uz baku, majku, tetku, nekako sve su žene oko tebe, a mislim da nije nimalo naivna situacija i svet u kome živimo prvenstveno. Strah me je prvenstveno za sve moje bližnje ljude, nekako tu na sebe mislim, poslednja sam na tom spisku, zato što zaista živimo u vremenima koje su teška i nekako nam se konstantno nešto najavljuje, sad će biti ovo, sad konstantno neki new normal koji je sve samo nije normal. Tako da mislim da zapravo tih stvari bilo i ranije i tekako, ali se sada zbog društvenih mreža mnogo više zna o tome. I što više znaš, to te je više i strah. Samo još jedno pitanje, kada si bila mlađa, ne znam kada si bila mlada, kada si bila mlađa, ono kada si počela da izlaziš sve, pretpostavljam su tebi tvoji govorili nemoj ovo da radiš, čega si se onako, šta je ono što si ti shvatila tek nakon nekoliko godina? Tada ti je možda bilo kao smešno ili možda si mislila preteruju, ali nisu preterivali? Ja sam odrasla u vrlo strogim uslovima i mama i tata su mi bili vrlo strogi, tako da najiskrenije kažem, nije bilo neke sumnje da li nešto treba ili ne treba. Ja sam vojnik i vrlo sam to sve slušala i poštovala i nije mi bilo pravo da sva deca mogu nešto, da ja to ne mogu, ali iz ove perspektive mislim da je to najbolja moguća stvar koju su moji roditelji u tom momentu mogli da urade za mene danas. Takođe, Dunja, jedna si od retkih kada izbaciš neki novi proizvod i kada je tvoj brand u pitanju da te masovno prate i podržavaju i tvoje koleginice i kolege influenceri, i to je stvarno za svaku pohvalu. Ono o čemu se podosta pričalo jeste o tvom odnosu sa Zoranom. Mi svi vidimo da ona nosi tvoj brend. Znate da pojma ne, evo prvi put čujem. Aha. Da, verujem da se komentariše, verovatno nisi obratila pažnju. Ljudi spekulišu o vašem odnosu, da niste u dobrom odnosu, a opet svi nju vide u tvojim trenerkama duksevima. Hoćeš da nam otkriješ? Apsolutno ne postoji ni jedna osoba sa kojom ja ne razgovaram ili sa kojom sam u lošem odnosu, sa nekim se družim više, sa nekim manje, postoji tu neki moj kru ljudi iz ovog posla, ali daleko od toga da sam sa bilo kim u lošem odnosu. Drago nam je da si ovo demantovala. A i da jesmo, sigurno ona ne bi nosila te iste stvari, tako da apsolutno, samo da se zato dogovor. I bio paradoks. Yes. Ja bih voljela da zaključujem ovaj razgovor jednom lepom temom, videli smo da si tokom leta bila aktivna i da si putovala. I sve tvoje i pratioce i gledaoce naše, a i tvoje zanima da li je Dunja zaljubljena. Novine mnogo pišu, nešto je tačno, nešto verovatno nije, ali evo ovako informacije iz prve ruke. Biću kratka i slatka, nadam se. Iako o tome ne pričam, niti nameravam sad nešto specijalno da pričam o tome, ali vrlo sam zaljubljena, srećna, mislim da se to na meni vidi i da je to nešto što apsolutno ne može da se sakrije. I baš iz tog razloga se trudim da ovaj put nekako to podelim svoju sreću s ljudima, tako da, eto, to bi bio odgovor na to pitanje. Dunja, znači samim tim, je li tvoja veza na daljinu, pošto znamo da tvoj pogled mi govori mnogo više od tvojeg pitanja, da? Pošto i Sara održava vezu na daljinu, a i dobre ste, da li kod tebe ona meni daje savete i ja njoj dajem savete. A evo vidimo sad da si ti došla na vreme, a Sara kasni. Da li je to generalno tako? Znaš da mi nekada bude toliko milo kad neko to primeti. Ja sam osoba koja uvek kasni, ali verujte mi, Saru, jo, u tom segmentu nadmašiti ne možete. Jel postoje nešto što je zamera? Znamo koliko ste dobre. Jel postoje vreme zapravo da se posvađate? Ne, ni slučajno. Jedino je kad njoj kažem, ej, kasni malo, i onda ona kaže, super, taman ja. I onda ja stojim ispred njene zgrade jedno 30 minuta, jer nije se dobro izračunala. Zato što ona devojka je veliki perfekcionista i ona ne izlazi iz kuće ukoliko sve nije tip-top. Dunja, ukrali smo te, program već počinje. Mnogo ti hvala, bila si divna kao i uvek. Hvala na izdvojenom vremenu.